Poštovani gledalci, dobroveče. Svaki ljudski život je vredan poštovanja do onog momenta kada se čovjek rodi. Obični ljudski životi se stapaju u masu. Oni koji iskaču, iskaču iz tog standarda, iskaču iz te prosječnosti. Zavređuju pažnju u slučaju kada nikog ne ugrožavaju svojim postojanjem kao takvim. Predstavit ću vam za koji trenutak dve ekskluzivne gošće uživo u studiju NS+. Prva od njih predstavit će se ovako. Veliki aplauz. Očito sam prihvaćena. Ovo nije imitacija žene. Ovo je žena, Merlinka. Dobroveče, dobrodošla. Hvala vam na gostoprimstvu. Drugarica, koleginica. Kako ćemo? Koleginica? Može, zašto ne. Sanela, dobroveče, dobrodošla. Hvala. Kažem, ovo nije imitacija žene, ovo je žena koja se bavi prostitucijom. Tako? Da. Obe se bavite prostitucijom. Da. U jednoj beogradskoj ulici za koju svi znaju da ima puno prostitutki. Ta ulica se zove Gavrila Principa. Mi travestiti smo počeli da se bavimo prostitucijom 1989. godine. To je bilo u januaru.
Znači, od te godine se oformila ta grupa od nas 7-8 travestita. Mogu vam reći da smo došli sa velikim strahom, međutim, vreme je pokazalo, kroz mesec, dva dana smo shvatili da to nije uopšte opasno raditi taj posao i da, iako su ljudi primetili da mi nismo prave žene, vrlo dobro su nas prihvatili. Velika stvar su stvari suština početka vašeg bavljenja posla. A to je da ste vi muškarci, imate muški polni organ, je li tako? Da. Obe? Da. Koji ne koristite ili koristite? Pa koristimo ga za fiziološke svrhe. Pričamo, na primjer, sada o nekim seksualnim doživljajima. Ne, ne koristim ga uopšte. Mislim, koristim za nešto sa suprotne strane. Nikako. Da li si ga koristila nekad? Jesam. Spavala si sa ženom kao muškarac? Jesam. Volela sam da imam to iskustvo. Imala sam više tih iskustava. Prvo iskustvo je bilo očajno. Mislim, svako naredno iskustvo je bilo sve odvratnije. Zbog čega? Pa ne znam, mislim, nismo se našli. Mislim, kao polovi. Je to seksualna frustracija? Jeste. Je zbog toga ovo sada ovde? Mislim, izbor muškarca nije, mislim, ako je to bila frustracija sa ženom, ja sam izabrala muškarca, a ovo što se bavim prostitucijom, to je stvar biznisa. Isključivo? Da, isključivo biznisa. Inače, ja ne bih bila u Gavrila Principa, ne bih imala mušterije, već bih se šetala Knez Mihajlovom ulicom i tamo imamo puno lepih mladića, znači ja bih izabirala ih i išla s njima iz ljubavi. Međutim, ako radim to za novac, znači, prostitutka sam. Znači, zato što želim, zato što to donosi veliku zaradu. Čekaj, da li želiš ili da li to donosi zaradu? To su da velike razlike. Pa ima ovako, evo, da idemo u procentima, 20% želim, 80% zarada. 80% ima drugih poslova koje donose zaradu? Ali ne ovoliko, čistu zaradu. Koliko košta sat vremena? Sat vremena košta 100 maraka. Ali u zavisnosti, Sanela je malo skuplja zato što je mlađa i lepša od mene. 150. Cela noć? 300 maraka. Sanela? 450. 450? Imate ponude na celu noć? Naravno. Da li ti ljudi koji su vaše mušterije su homoseksualci ili su muškarci koji imaju normalna seksualna interesovanja prema ženi? Po mene su biseksualci. Biseksualci. Da. Da li oni kada vam priđu, kada počnete pregovarati za posao, znaju da ste vi muškarac ili znaju da, ili misle da ste žena? Pa kod mene u manje slučajeva znaju da sam muška. Pa meni, ja sad ne smem da idem u odnos 100 prema 1. Ja idem 1 prema 1000. Znači 999 me provale da sam muškarac, a 1% mene provali. Ali ti priđu kao ženi? Da, priđu mi kao ženi. I onda kad te provale? Pa nema to veze. Ali oni su prišli kao ženi i onda dobijaju neko koji je muški polni organ. Znači, ja prihvatam ulogu žene, tako da nema probleme. Sanela? Pa kod mene od tih 1000% 900 ne znaju. Ne znaju uopšte da sam muškarac. Kako uopšte rešavaš problem da se ne vidi tvoj polni organ? To ja nazivam magijom, to samo ja znam kako. Da li se desilo da te provale? Pa desilo se par puta, ali nisam bila odbijena. Nisi bila odbijena? Čak sam bila prihvaćena. Bilo im je interesantnije. To je vrlo... Da vam kažem nešto, žene koriste šminku, garderobu i tako dalje. Kao što i vidite, bez šminke i garderobe bila bih mnogo ružnija, a to važi i za žene. Znači, muškarac u nama, a i u ženi, u 90% slučajeva pada na šminku i na dobru garderobu. Slažem. Gde nabavljate garderobu? Svuda, po buticima. Ne štedimo novac. Tako. Naše butici i inostrani, naravno. Putujete po inostranstvu? Pa sada manje. Da li tamo radite taj posao? Ne. Zadovoljni smo ovim tržištem koje se nalazi u Beogradu. Da li to znaju tvoji roditelji? Da. Šta kaže? Pa ništa ne kažu. Čak sam ih i molila da me gledaju. Večeras? Pa da, kažem, da šta kažem, malo mi se Keva bunila kao sine, nemoj molim te ovo, ona, kažem, znaš šta Keva, da ti kažem nešto. Jednom prilikom mu je Kleopatra rekla da su je razne fele molile i davale po 5000 maraka da budu sat vremena u emisiji. ovo moje pojavljivanje na televiziji je samo dokaz da nešto vredi. Pa makar i u negativnom smislu. Misliš da vrediš u negativnom smislu? Misliš da će ovo izazvati negativne reakcije? Pa, znate šta, čovjek ima dve osobine. Znači, jedno govori, a drugačije misli. Možda će javnost biti uzburkana javno. Mislim, neće imati podršku, ali će imati jednu intimnu podršku kod ljudi. Kakav je inače odnos okoline prema vama? Mislim, što se tiče toga, da li si ovako i preko dana? Ne. Nego? Preko dana nisam, jer mi je sasvim ovih nekoliko godina bavit će se ovim poslom prosto to zagrdila ova ženska garderoba, znate. U muškoj garderobi se osjećam mnogo komotnije.
sigurnije, jer ova garderoba izaziva, mislim, neprestani priliv muškaraca koji me pitaju pošto, hoćeš li, nećeš li, hajde da te častim i tako dalje. Dok već kao muškarac imam svoj lični mir. Na neki način se kao muškarac kamuflira. Da li ljudi koji tebe poznaju kao muškarca znaju da ti nisi samo muškarac? Znaju. I? I nemam problema. Nikakvih? Nikakvih. Ti se Nela, koliko znam, pričali smo pre emisije, ti si ovako kao žena sređena uvek. Vidi se. Apsolutno se. Non stop sam, kao devojka. Ne opterećuje ti to? Ne. Kao što opterećuje Merlinku? Mene uopšte ne opterećuje, ja se tako osjećam. Prirodnije nego, mislim, zamisli mene kao muškarca. Teško malo. S obzirom na visinu možda. A inače? Isi jako visoka, to gledalci ne znaju. Pa nema veze. Da li se pričaš sa mnom normalnim glasom ili glumiš? Sasvim normalnim, glumim samo na filmu i tako dalje. Nemaš da pričaš kao muškarac, ona? Ne. Ti, Merlin, to je normalan glas? Pa nije. Možda sam 10% utanjila. A kako bi pričala normalno? Da budemo iskreni. Kako bi pričala normalno? Odgovorim na pitanje kako bi pričala normalno, normalnim glasom. Zapi mi sad, evo. Da. Kao što vam odgovaram. Evo, ovo je moj glas. Nema velike razlike. Nema velike razlike. Pa da te ne opterećuje to što stala moraš da se pretvaraš? Ne. Ja na neki način, iako se bavim prostitucijom, to je na neki način... to je neki stil u stvari života, znate. Nije ta prostitucija toliko naporna ako čovjek ume da dozira, znate. Prostitutke brzo stare? Pa, jeste stare, ali prostitutke koje rađaju, imaju kiretaži i tako dalje, koje imaju puno muškaraca, više makro... Više ćete ne rađati, nećete ni imati kiretaže. Pa nažalost, bit ću doživotno gospodjica. Zašto nažalost? Zašto ne promeniš pol? Ne želim da ga promenim. Jer, rekla sam, na neki način kada sam u muškoj garderobi, ja bežim od ličnosti kao žene, znate. Možda sam... Čekaj, bežiš od ličnosti kao žena, a trenutno se ponašaš kao žena, obločiš se kao žena. Pa vi ste zaboravili da sam ja rekla da 80% radim zbog novca. Da 80% ima motiva baš zbog novca. Znači, zato se oblačim. Sa Nela, taj motiv se onda izgleda razlikuje pošto si ti preko dana žena. Razlikuje se. Što se tiče operacije, ja idem jako brzo. To je za nekih 6 mjeseci dok se završi sva ova hormonalna terapija. Mislim da ću tad biti najsretnije. Možeš da nam kažeš koliko posto imaš hormona ženskih? Pre hormonalne terapije sam imala 89%, sad imam 94-5. Nevjerovatno. To je više nego neke žene, prirodom, rođenjem žene. Ne znam. Da li si ti ikada upotrebila svoj polni organ u seksu? Ikada u životu. Zašto se smeša? Smešno mi je. Jer ja sam žena, zamisli ženu i ženu u krevetu. Moja se Nela nije lezbijka. Kako je to bilo kada si... bila u pubertetu. Da krenemo kada si bio u pubertetu. Pretpostavljam da se nisi kao dečak, devojčica. Od 13. godine nosim suknju. Od 13. godine nosiš suknju? Da. Kako su tvoji roditelji reagovali na to? Pa u početku je bilo problema, naravno. Kako to, otkud to sad odjedanput, kako to. Posle vremenom to se legne i ide svojim tokom, vidi se da je to to i protiv toga se ne može. Apsolutno, to je... Po meni greška prirode. I po meni, naravno. Da li psihički imaš možda nekih tegoba ili nekih stvari, jer u tebi se bori žena i muškarac? Pa imam. Imam. Dok ne budem ono što jesam, što želim da budem, uvijek će biti tih problema. Čim budem sredila te stvari, onda će biti sve okej. Najviše ima problema kad se zaljubi u nekog mladića pa želi da mu rodi dete. A to se dešava? Pa dešava se. Normalno neću moći da rodim. To se podrazumeva, ali... Mnogo žena ima koje su nerotkinje. Usvojit ću ga. Usvojit ćeš dete? Naravno. Žensko ili muško? Nebitno. Za sada još ne znam. Vidjet ćemo. U dogovoru sa partnerom? Vidjet ćemo kako će... Moje sledeće pitanje. Kako će izabrani gde? Izabrani postoji? Pa postoji sad. Da li će on biti... izabranik. Kada sve to bude sređeno ili neće, to se ne zna. Ali to je čovjek sa kojim se ti zabavljaš? Da. Zna da si ti muškarac? Zna da sam muškarac, ali nijednog trenutka nije vidio moj polni organ muški. Zašto? Zato što ja to ne želim. Meni samo je to odvratno, kamo li njemu. Kako se tuširaš? Molim? Kako se tuširaš? Ne izbjegavam da se tuširamo zajedno, a kada se tuširamo, onda to prikrivam.
Kako je reagovao prvi put kada je shvatio, pošto pretpostavljam ti je prišao kao ženi? Ne, on je meni prišao baš kao osobi koje jesam, jer pratio je o meni. Dosta sam bila po novinama, po televiziji, pratio je, baš me je pratio i onda smo se igrom slučajeva upoznali. Fatalna ljubav. Lepo. Postoje li žene na ulici Gavrila Principa ili na stanici, odnosno muškarci koji su promijenili pol? Da. Bave se prostitucijom? Da. Kako izgledaju? Kako izgleda ta posla promjene pola? Da vam kažem nešto. Srela je jako lepa. Ja sam simpatična. Naprimjer, imamo jako lepe devojke, kao naprimjer što je Šeherzada. A prva liga je Likana. Likana, puno te pozdravljam i puno te volim. Znam da si kod Miška, pozdravljam celo društvo. Znači, Gavrila Principa ulica koja je prepuna prostitutki, sada je prazna. Da, one su sve u kafani, Likana, gledaju, vrište, daju nam podršku i tako. Likana je kod kuće, gleda mene sa svojom mamom, tatom, bratom i sa mojom mamom i ja ih sve zajedno pozdravljam. Pridružujemo se, pozdravim. Dobro, ja ne bih samo da pozdravim i moje drugarice. Puno pozdravljam moju kumu Zlatanu i moju malu kumicu Margaritu, najlepšu na svetu. Pozdravljam sve koje me znaju, puno vas volim. Skupim se lepe značke. Se ovim se ne pretvorilo pozdravi čestitke. Krenuli smo oko te priče muškaraca koji su promijenili pol i koji rade na stanici. Da. Zbog čega su oni promijenili pol? Da bi se bavili prostitucijom? Da, baš su promijenili pol. Samo jedna osoba. Jer čovjek koji ih je operisao je zahtevao da one ne zloupotrebe taj svoj polni organ. Međutim, one su lagali, potpisale da se neće baviti prostitucijom. Nažalost. Potpisali su njihovi roditelji. I njihovi roditelji su potpisali, međutim... To nije moglo, tada kada se ta devojka koja radi dole operisala, bez dozvole roditelja nije mogla da se izvrši operacija. To je rađeno u Jugoslaviji? Da, u dečjoj klinici u Tiršovoj ulici, dr. Savo Perović. Koliko je imala godina? Pa ima. Sada ima 30... Primala je od 22 godine. 22 godine kada je promenjala pol. Tako. Jeste, Suzana. Pa da li je to suština svega da se promeni pol da bi se bavila prostitucijom? Jeste. Znate šta, ima raznih, da vam kažem nešto. Pa, znači, čekaj, kažeš jeste. Jeste, većina ljudi to radi. Ja neću. Imamo nije. Ja neću da uzmu potrebu. Ja garantujem za sebe, ne mogu. Želi da se udada, ima decu, da usvoji dete. Pa da vam kažem nešto, ja u te idealne ljubavi i te brakove uopšte ne verujem. Znate, muškarac oženi normalnu ženu, dobiju decu pa se razvede, znate. Mislim, ona je Sanela prilično mlada i tako dalje, ona na neki način je emotivna. Kada bude došla u moje godine, ja ih imam inače gotovo 40 godina, neće tako razmišljati. U tvojim godinama ćemo biti već duboko u braku. Baka. Nisi me baš nešto ubedila. Baka? Da li bi misliti da ću ja biti baka? Da vam kažem nešto. Mi smo žestoko zagrebale u blud, znate, mi smo tolike kamenjarke, mislim, žestoke, da od toga nema ništa, mislim. Ja znam da ću do kraja života biti sumunuta za onim polnim organom, mislim, istog pola, a ove što moje, mislim, vidjet ćemo se, mislim, o tom potom. Vreme će pokazati svoje. Bože, večeras imam samo neke malere. Prvo sam mi cepala likovane čarape, a onda mi je ispao jedan okat. Vrlo je teško biti žena. Da, moram, neću se naljutiti ako ispričam gledalcima. Kada smo se spremali za emisiju, mene je navlačila svoje čarape. One su se pocepale. Samo žena može da razume ženu. Kako se iznervira kada ju se pocepaju čarape. Ja mislim da je Merlinki priti se skočila na 200, ali u momentu kada su se pocepale čarape. Možda čak i na 300. I na 300, je li tako? To je odlika žene. Prvo, ja sam sujetna, imam sve mane koje ima jedna osoba, znači sujetna. Prvo, imam i te godine, pa želim da gledam što lepše, što mlađe i tako dalje. Međutim, eto, maleri su, desili se. I te redano da depilacije. Ja sam samo jedino što mi hvali sudar negde usput kad se budem vraćala za Beograd. Znaš šta, onda će tu novinama osvanuti natpis Srbija je konačno odahnula. Merlin je izgubila život. Nema više ko da im zavodi decu, dede, očeve, braću i tako dalje. Znači, ja sam vrlo humana osoba. Meni dođe deda od 60 godine, ja ga ovako iskritikujem. Prvo, ne želim da mu odmah uzmem novac. Ja mokrem na te sastaculence. Si bolje svojim unucima kupi karamele nego što meni daješ te pare. Ali znate šta, čovjek ne može da mi odoli. Posao je posao. Da vam kažem nešto, žena koristi intimno rublje, koristi šminku, mirise i tako dalje. Pa gde ćete veće perverzije od ovakvih žena? Idete redano na depilaciju kod kozmetičara? Ne, ja se uopšte ne depiliram. Da. Samo nosim dvostruki, mislim, dva para debelih čarapa. A grudi? Grudi sam
specijalna za ovu emisiju. Grudi su prirodno čosave. Nisi likon, nisu ljudi. Mislim, izvinite što mislite na moje sise ili na ovo iza sisa? Da. Aha, to su Madin Zagreb predratne sise vredne 800 maraka. Kad je... Hvala. Da li se one skidaju zajedno sa bodijem? Ne. Ovako, prvo skinem haljinu, pa skinem levu sisu, pa skinem desnu sisu, a onda skinem Bruce Walter. Ja, meni rastu od injekcije. Primaš injekcije? Da. Već. On ih oblači od ozno, mislim, s ove strane ih oblači. Tu ih malo... Što je više daš injekcija, više izrastu. Da ti ideš kod kozmetičara na depilaciju? Da, redno. Žene znaju, pa i muškarci znaju kako se vrši depilacija. Moraš se skinuti donji veš. Naravno. I kako kozmetičarka reaguje? Da li primeti nešto? Nema šta da primeti. Jer to toliko... Prvo minijaturno, drugo dobro maskirano, da ne može da primeti. Znate šta, mi smo tokom ovih godina po Beogradu upoznali bezbroj devojaka koje rade u buticima. Onda ti kozmetičarki i tako dalje. Mi smo bukvalno kao sestre, one nas obožavaju. Mi imamo telefonske brojeve privatne, mi se zivkamo, čujemo se i tako dalje. Tako da uopšte nema problema. Nema nama više ko da se čudi. Ja bi se samo iznenadila, na primjer, kada bih uzela 10.000 maraka na noć. Inače, ništa, nema šta drugo da me iznenadi. Jako ste iskrene. Možda vas zbog toga ljudi prihvataju? Da. Zašto ne bismo bile iskrene? Desilo mi se jednom prilikom, ako sam malo palo u sentiš, došli taksista i kaže, molim te, uđim u kole, ja uđem u kole i on počne da plače kao kiša. Izvinite, molim zašto plačete, mi se ja očekivalo da me pita pošto. Čovjek ječe i tako odmahuje rukom da čovjek povrati dah. Kaže, znate šta, kaže, svaki muškarac u životu ima ženu koju želi. Znači, ima neku maštu da ona bude plava, crnka, visoka i tako dalje. Kaže, ali neverovatno, kaže, devojku, ja znam da vi niste devojka, a da toliko ličiš na ženu iz moje mašte, to je nešto neverovatno. Znate, pa malo me je ganuo i bila sam zabrinuta zbog para, pa sam mu pokazivala i ganuto stvari onako, pa ajde, već dobro, isplakao si se da idem. On kaže, ne, molim te, ostani, hoću da te gledam, i onda izvade iz novčanika, mislim, nožda 20-30 maraka u sadašnjoj vrednosti i dam je. I ništa niste radili? Ne, ništa nismo radili. Lagala bih. Inače, ja jako lepo živim i sa taksistima koji nas gotive. Desi se, na primjer, da smo potrošili lovu ili, ne daj Bože, mislim, vrlo redko kad nismo radili, na primjer, desila se da je velika oluja, kiša i tako dalje, onda nas besplatno prebace. Mi smo ti na neki način znamenitost Beograda, pa makar i u negativnom smislu. Pitala si me za iskrenost, ja jako smo iskrene, mada suvišna iskrenost manja poštovanja. Takve smo. Mislila sam iskrenost kada nema pretvaranja. Vi kažete, ja sam muškarac, ali... Uopšte iskrenost kao iskrenost manje poštovanje, što u bilo kom pogledu. Da li si sada iskrena ovde? Jako. Da li to mogu da shvatim kao kompliment ovoj emisiji i programu? Na to je činjenica. Hvala. Stigla su pitanja. Da cenzorišem pitanja ili... Ne moraš cenzorisati. Nikola iz pivnice. Da li ste religiozne? Ne. Ne u onom obliku koje propoveda crkva. Malo nešto, ali u nekom svom viđenju. Imam neku svoju kreaciju kad je u pitanju ta religija. Neka sudbina nešto? Ne, nisam sujeverna. Također, slažem se sa njom. Pod dva, mada ovo pitanje pod dva, kako Bog gleda na to? Bog? Pa i on je muškarac, oprostit će mi. Možda čak i on uticao na moje neka seksualna shvatanja. Pa verovatno jeste, jer ovo je greška. Mene je Isus strašno uvek uzbuđivo, znate, ovako, uvek obučen, znate. Ovo je greška prirode, verovatno Bog to želi tako. Skromno obučen. Radi Skikinde pita, šta znaju i misle o Kleopatri? Da vam kažem nešto, ja i Sanela poznajemo Kleopatru. To je jedno divno stvorenje. To je jedno stvorenje koje na neki način je mnogo napadano bez razloga. Uz Kleopatru obično se vezuje i Vesnino ime. Ja ih lično poznajem i ja sam ponosna što ih poznajem. To su jedna divna stvorenja, jedna plemenita bića. Verite mi, Kleopatra me vraćala kolima kući. Pored Kalemegdana, blizu puta, videli smo jednu ženu koja spava. Ona je bila iz Pančeva, iz nekog naselja koja nema ni struje, ni vode, ni televizora. I pitala je, šta se ovo dešava, pita Kleopatra. Kažem, ja tu nju viđam danima da ona spava i mi nju probudimo. Te noći je Kleopatra njoj dala 1700 dinara. Žena je inače... Kako da ima? Pa, ako bez obzira, da vam kažem nešto, ona ima. Mnogo ljudi ima, ali ne daju.
Ne padam ja na tu filozofiju, znaš, siromašan čovek, pa on hoće da te više ugosti od bogataša. Da vam kažem nešto. Ja sam siromašna, primjera radi. Imam ti 4 cigrete, evo izvolite jednu cigretu, znači ja sam navodno velika srca, ali ako imam boks, dve kutije cigreta, pa sigurno neću dati, mislim dva boksa cigreta, mislim, dve ogromne kutije, mislim, nemo da budemo naivni. Pod B pitanje, vi imate svoje imena koje ste dobili po rođenju, da li Kleopatra ima svoje drugo ime koje je muško? A mislim, zašto bismo mi pričali o Kleopatru? Ja Kleopatru znam kao Kleopatru, drugačije ne poznam. Znate šta, mislim da sam ja zvezda ove večere, ne Kleopatra. Tačno. Ovo pitanje ne znam da li ja da cenzurišem. Odvali se, nije bitno. Jelena iz Sombora pita šta mislite o voditeljki ove emisije. O voditeljki? Da. Pa sviđa mi se zato što je ovako malo muško banjasta. Hvala. Mirko iz Beograda, Saneli je upućeno pitanje da kaže nešto o ulozi i o filmu u kome glumi. Uglomila sam u dva filme, sad ne znam da li je mislio na Marble Less ili Lepa sela, lepo gore. Da se zadržimo na Mermerloj zadnici, pošto je to film koji, u kojem se spominje i Merlin i koji glumi glavnu ulogu i koji su ljudi sve žive onako pamćeni. Sam ponovim pitanje samo. Da kaže nešto o ulozi i u film, i o filmu u kome glumi. Pa ne znam šta da kažem o ulozi, uloga mi se sviđa i... To nije uloga, u stvari ja sam igrala samo sebe. Nisam ni igrala. Jer mnogi ljudi greše kada pokušavaju da glume sebe. Najteže je odglumiti sebe. Treba biti onako kakvi jesi i to je to. Pošto sam ja glavna zvezda tog filma i bez mene taj film se ne bi uradio. Da vam kažem nešto. Ja jesam prostitutka. I ma kako da me ljudi gledaju, mislim kako da me doživljavaju, ne mogu ja da se i razočaram ako je to mišljenje negativno, razumete li? Meni je vrlo bitno šta ja mislim o sebi. Taj film je... Visoko mišljenje o sebi? Izuzetno visoko mišljenje o sebi. Potvrđujem. Ne, mislim zato što sam prostitutka. Da vam kažem nešto, biti prostitutka uopšte nije lako. Znate, i ne može svako da bude prostitutka. Morate da budete rođeni za to. Razumete li? Ja sam prva prostitutka u istoriji čovečanstva. Ja ne pamtim da je neka prostitutka odigrala samu sebe kao što sam ja odigrala. Zato sam i ponosna. Bilo je bezbroj filmova gde su neku prostitutku desilo se ili da je ubijena, ili da je bilo u vezi sa nekim velikim političarem, ili da se desilo nešto interesantno, pa da je snimljeno o njoj taj film, ali ga je glumila neka druga glumica. Razumete li? Međutim, ja sam bila veliki izazov za Žilnika, ali mogu vam reći i za samu sebe. Tako da sam ja na neki način sa svojih maltene 40 godina, znači praktički za život odigrala samu sebe. U tome jeste snaga ovog filma. Igrajući u filmu, obe, niste se plašile toga da možda malo odbijete svoje mušterije? Ne, oni konačno ste potpuno rasnikali kao muškarci, kao što i sada kažete. Taman posla. Znate vam kažem nešto, ovi ljudi u našeg podneblja vole popularnost, mislim, bez obzira koje vrste, znate, Samo da je popularan. Svaki će vas domaćin u ovoj zemlji poznati bili kriminalac ili neka poznata ličnost. Mislim, znate, važno samo da vas vide na televiziji. Da li se zaljubljuješ? Da. Zaljubljujem se kao da imam 14-15 godina. Ja sam jedna velika ovako maza, jedna osoba koja volim nestašloke, osoba koja sam potpuno nezrela u nekim svojim... Bezobzirna sam, zato na neki način nisam želela da imam decu. Ja sam trenutno zaljubljena i bolje ljubav mi ne bi trebalo. Dajte gledat tvoj dečko. Naravno. Milane, puno te pozdravljamo. U koga se zaljubljuješ? Pa da vam kažem nešto, ja imam vrlo lošu osobinu za prostitutku. Ja ne volim odrasle muškarce. Odrasle? Šta je to odrasle muškarce? Znači, muškarac koji ima 20 godina pa je jako zreo psihički ili ono pa najviše, znate. Moje slabe tačke su dečaci među 16 i 18 godina. Nažalost, zato što su to vrlo siromašna kategorija koju ja moram na neki način da izdržavam i da kupujem cigarete i da vodim u bioskop i tako dalje. Mislim da kupujem patike. Pokušam da priznam, mislim, dobra stvar. Dobro stvar ište, ili tako, mislim, znate, svaka mlada se plaća. Nije mi žao da nekome da kupim nešto. Ja volim tipa 22 pa do 30 godina. Koliko Milan ima godina? 24. Kako se... Može jedna prostitutka da se izjašnjava kao emotivna osoba? Ima li uopšte emocije u prostituciji?
Pa da vam kažem nešto, evo na primjer moja emocija prema vama. Vi ste mi rekli da imate jako bednu platu i da ste primili honorar iz septembra. Pa dobro, sa Nenad smo se već dogovorili da vam pomognemo. Po dve šljakice. To je malo čep. Možete aplauz, nemojte to ne razočarate. Sad ne znam da li plaću od smeha ili se ganula, mislim, roditeljka. Samo je pitanje da li sam rođena za prostitutku, treba biti rođena. Da, i ja. Izgubila sam i drugi nakit. Znači sad, ja večeras mogu da delim ovo, da prodam i kao suvenire, da nešto zaradim, jer ovo je prvi put, ja ne pamtim kad je prošla neka noć da ništa nisam zaradila. Kako vas gledaju devojke u Gavrilo Princip? Pa mogu vam reći, devojke, imate različitih vrsta devojaka, na primjer, znači komšinice, devojke koje prolazi i tako dalje. Pa komšinice nas strašno vole, zovu nas na kaficu, na kolače, sad sam u fazi otimanja od komšija zimnica, mislim, na način ja o komšinice što mi se prije ajvar kao da sam trudna, ali onda oni padnu na moju žvaku i tako dobijem kilo ajvara i tako dalje. Znaš, i onda me pita Keva, pa dobro, sine, zašto ti ne uzimaš ajvar od mene ili ti to strašno voliš, čudi me, kada ću ti Keva, ja se grebem na drugu stranu, mislim, znaš. Tako, mislim, to već radim godinama, tako da tačno znam koja komšinica pravi dobru salatu, koja pravi dobru turšiju, koja dobro kiseli kupus i tako snalazim se. A devojke koje rade u Gavrilo Principu kao prostitutke? Mogu vam reći izuzetno dobro. Evo, Miro, da te pozdravim, nisam te zaboravila. To je jedna Mira ovako malo ovako. Poznamašnija dama iz Mladenovca. Ima li konkurencije u Gavrilo Principu? Ne, mi smo besmrtne. Nema. Nemam konkurencije. Nemam. Da li uopšte postoji konkurencija? Ne. Imate li svoju teritoriju? Kako da ne? Teritorija je, ja koliko držim, Sanela? 200 metara. Moja je cela ulica. Da, Sanela je, inače, ja sam na tu, ona je na one što se tiče snage, tako da njoj više ovako mora da upotrebim diplomatiju kad hoću nešto da ja obradim. Pa i sad diplomatijom dobro stojim. Spomenula si... Dajte pisma, nisam da još napadnut, još mi nije niko iznervirao. Spomenula si to da, kažeš, Sanela ima više snage. Koliko radite noću, kada izlazite na ulicu? Ja izlazim dosta kasnije, od 10 pa do nekih 3 sata. Ja strašno volim televiziju Pink i volim one serije filmova, po 3-4 komada noći, tako da sam već kući negde oko 10-11 sati, a izgmižem iz kuće od negde oko 7 sati. Koliko mušterija imaš za to vreme? Pa kako kad, ne bi se da se hvalim da sam nešto ovako produktivno što tiče para, pa neki put 100 dinara, neki put 200, inače ne borim se za novac, sasvim mi je dovoljno. Količina muškaraca? Količina, 2-3 komada. Prosek 5. Ili 60 cm, mislim. Pa nemojte, pa vrištite mi. Da li se umorite nekad? Imate slobodan dan, imate godišnji odmor? Slobodan dan kad ja hoću. Da li se umoriš nekad? Ti bude dosta tog posla. Ne umorim se ovako, umorim se psihički, smaraju me te face. Nabili smo mi dosta kondicije što se tiče toga, ali mislite da li se umaramo od seksa ili ovako? Da, od seksa. A ne, seks ne može da me umori, znate, jer... Seksi, samo seksi, što više seksa. Što više seksa. Kako može da vas umori nešto, mislim, postoje dva nagona, znate, nagon za samoodržanje i seksualni nagon. Pa da li neko ko ima malo seksa može da izgleda ovako sa 40 godina? Što se tiče aplauza, vodim 4:1. Jedna druga, niste konkurencije? Pa, ne, nismo. Mi se jako puno vodim. Ja sam prihvatila da je bude mama, znate. On joj ništa nije protiv da mi bude čerka, mislim, ne buni se. Mislim, po godinama i može. Inače, čerka dobro barata borilačkim veštinama. Pa majstor sam tek onda, 9,5 godina sam trenirala. Da li to mušterije znaju? Ne. Ili treba da znaju? Pa neka znaju. Ima i agresivni klinik. I koji znaju, i koji ne znaju, jer nikad se nijedan muškarac ne nada da će devojka da ga udari. I tu je najveća moja prednost. Iznenađenje. Kada sam napadnuta, faktor iznenađenja je nešto. Šta ga je zbog mene proteza, ali se valjalo po ulici, kad mu opalim šamar? Da li ti se dešavalo da budeš napadnuta i da se braniš svojom borilačkom veštinom? Da. Ja pokušavam da izbjegnem to maksimum, ali kad već nemam gde... Znate, mi imamo ludu sreću u tamo. Ja sam izvinjam, samo da malo ovo... Koja je to situacija kada si primorana da se braniš? Pa počne sa provokacijama, pa izletanjem iz auta, pa ovo, pa ono, ima. Psihopata raznih, mada većinu slučajeva sam pomagala drugaricama.
Ja sam manje napadnuta. Ja sam inače mirne prirode, tiha sam. I... Mene redko kola. Kako se ne bojite da uđete kod nepoznatog čovjeka u kola? Nemate pojma što hoće od vas. Pa posao meni mi psihologi ljudi. U principu znate što hoće od vas. Jasno, ali meni s kim imam posao, čim ga pogledam. Da se bavimo koliko se bavimo ovim poslom, jako smo veliki psiholozi. Čovjeka dovoljno da vidim, znam ko je, šta i kakav je i šta namerava. Naprimjer, kako postoji tipologija ljudi koji dolaze u Gavrilo Principa? Kukavice, plašljivci, nesrećni, snažni, iskompleksirani. Sredovični ljudi nekako... dolaze pojedinačno, sredovični ljudi, a dečaci kao što su oni, oni dolaze u grupi, čoporativno, znate, ovako ispituju teren, ispituju nam nervni sistem, malo dobacuju neki put srce, culence, neki put tranžu i tako dalje, mislim, znaš, ne bi baš volao da se nazovem. Kraljice. Da, a onda kad nas upoznaju, onda se tako grebu cigarete od nas, i ovo ono, ja krim je opilenci, pa nema da se plaći. Kada nas upoznaju, ne možemo da ih izbacimo iz stana. Da, onda posle dolaze pojedinačno. Znači, mladići su jako ovako plašljivi. Ali pošto sam zauzeta, nemojte da navaljujete. Da li postoji razlika u ceni od mesta gde se radi sve ono što se dogovorite? House store, kola, stan? Naravno. Naravno, u house store je jedna cena, u auto je jedna. Pa, moju cenu ću da kažem. Da. Moja cena u house store je 80 dinara. U auto je 150, u sobi je 300 dinara. Imaš ti sobu ili... Da, moja soba je isključiva. Ne praktikujem da odlazim u stanove, hotel, zašto da plaćam kad imam svoju sobu. Merlin? Ja odlazim u kolima i napolje. Znači, sobu nikad nisam praktikovala. Ne zato što se ja plašim da će on provaliti šta sam i ko sam. Jednostavno ne želim. Ipak u sobi ne može da izbegneš pravi seks. Razumete li? Može. Dobro, ja nisam baš vešta po tom pitanju. Tako da nisam želala. Mislim, sasvim mi je dovoljno ono što zaradim na ulici. Da li se plašite side? Ne, jer koristimo gumice. Da. Maksimalno zaštiće. Prepostavljam da je gumica u tašti. Da, gumica. Nikad se od njih ne odvaja. Za uspomenu. Toliko smo neodoljive da da možda... Ona je ponela za svaki slučaj. Mislim, neodoljive i labilne, mislim, kombinovano. Mislim, tako da Ne treba mi mnogo da me neko nagovori na fizičku ljubav. Ilijana iz Novog Sada kaže da emisija je izvrsna i da treba još ovakvih emisija, da nedostaje još ovakvih emisija. Pa, ako treba, mi ćemo napraviti i seriju. Samo vi recite. Ja nemam ništa protiv. 5-1. Pokazala sam. Aleksandar iz Bačke Topole, da li imaju veze sa nekim političarem? Pa nemojte, molim vas da nastavljate glavu u torbu. I moju. Mila iz Šapca, koju su školu završile i da li obavljaju još neke delatnosti? Izvoli. Prva. Ja sam završila srednju školu mašinsku, u Prokuplju. Srednju mašinsku tehničku, u Železnu. Sanela. Joj. Hoćemo da vidimo. Dragan iz Kaća. Da li može da pokaže svoje grudi? Ne. Pronađi me i mama ne dozvoljava. Ja sam, izvinite, vrlo moralna žena. Sačekaj, pronađi me, pokazat ću ti. Pozdrav gostima. Velika pohvala što javno ovako govore Dragomir iz Šablja. Hvala puno. Nena iz Zrenjanina. Kad smo kod Zrenjanina, dobro što ste mi rekli. Ja sam u Zrenjaninu imala najveću ljubav mog života. Neću mu reći ime. Zaljubila sam se u njega 1981. godine, to je bilo 15. jula. Uzeš mi zato što saosećam se. Tada sam imala 21 godinu, a on je imao 15,5 godina i proveli smo jedno divno leto u Igalu. Puno te volim ako me gledaš. On naravno ne, možda ne bi prepoznao. On je inače završio za ginekologa. I napisao mi jedno pismo gde mi je rekao, nikada ne bih legao sa muškarcem, ali kada si ti u pitanju, sigurno. Miki iz Beograda, poslije pitanje na koje smo odgovorili delimično, skoro potpuno, kako se sakriva penis kada idete kod kozmetičara. Nena iz Zrenjanina upućuje, Merlin, tebi jedno pitanje. Da li si bila zlostavljena kao dete i zašto pušiš klasik kada si bogata? Pa možda sam se dogovorila sa niškom industrijom cigarete, da reklamiram ove cigarete, molim vas, uzmite u obzir ovu reklamu. I da ti je posle ispostavljena. Nikada nisam bila zlostavljena, ja imam pomajku, jednu predivnu ženu, koja nikad nije zloupotrebila to što mi je bila pomajka i koju i dan danas jako poštujem i jako volim. Otac mi je izuzetno moralan čovek, tako da se ovaj moj način života uopšte ne može vezati za moje roditelje.
Evo, ja da kažem za cigarete, ja sam bogata. Malboro pušim ne zato što sam bogata, nego zato što mi je jedina cigareta koja odgovara. I to je isključivo karbon monoksid. Interesantna priča koja se vezuje za neko vaše detinjstvo i koja se vezuje za ovakva pitanja. Ljudi misle da nešto nije u redu u vašim porodicama. Još jedan okat je otišao. Ljudi misle da nešto nije u redu u vašim porodicama. Dobro, kad mi bar u toj meri ne, mislim, garderoba ne pada. Po ovakvim pitanjima se vidi da ljudi misle da se dešavalo nešto u vašim porodicama, nešto što je maltretiranje, nešto što je alkoholizam, nešto da nije u redu kada ste vi krenuli ovim putem koji je atipičan. Verite mi, otac mi je toliko moralan da, što kaže, moje pomajci ne da se kupa, mislim, prednja. Onda može zamisliti, izuzetno moralni ljudi, i moji roditelji i njeni roditelji. Ako bi se ikada u životu pokajala što radim ovaj posao, to bi se pokajala samo zbog roditelja i ni zbog koga više. Moj brat, inače, izuzetno, mislim, uopšte mu ne smeta što se ovim bavi. I tu imam od njega jednu veliku podršku. Znači, ne da on meni kaže, bravo Merlinka, radi taj posao. Ne, on se meni uopšte ne meša, niti me kritikuje, niti me hvali. Jednostavno, živi svoj život i vrlo lepo sarađujemo. Da li imate makrova? Ne. Ne. Zato što ne želite ili zato što ih nema u Gavrilo principu? Uopšte nam nisu potrebni. Ima ih? To su uglavnom muževi od devojaka koje rade. Muževi? Ne, to nisu makroji, znate šta da vam kažem, nešto taj, to je čita mit nastao kako oni ubijaju od batina, zlostavljaju te devojke i tako dalje. Ne, ove devojke koje imaju mladiće za koje njih nazivaju makrojima, policija i ljudi sa strane, to oni nisu pravi makroji. Jer ne može onda bude makro ako on ima decu sa njom. Razumete li? Ipak su oni bračni parovi koji se na taj način snalaze da bi mogli da prežive. Da postavimo situaciju ovako da ti uspješno prođe operacija, što bih ja iskreno želela, 20. maja, ako se ne varam, si rekla, da se udaš lepo i da usvojiš ćerku. I tvoja ćerka odrasti sa 13 godina, izađe na ulicu i počne se baviti prostitucijom. Bože, Bože, to će biti nenadoknadivi gubitak za željezničku stanicu. Ako se naša sakica ude. Pokušala bih da je sklonim od toga, ne zato što ne želim da ona to radi, nego znam kako je to teško. Ako bi već krenula tim putem i ne bih mogla da urgiram, ne bih je sputavala. Mogla bi da podneseš da tvoja ćerka se sprema iz tvog stana, izlazi na ulicu i da spava sa petoricom muškaraca na večer? Morala ne znam ni ko su, ni šta su, imaju 60 godina, 15 godina, da li su bolesni, da li su pijani. I moji roditelji su podnela bi ih i ja. Njih niko nije ni pitao. Njih niko nije ni pitao tvoje roditelje. A znam ja. Da li se kažeš? Ne. Ja nemam savesti kad je u pitanju ovo što volim. Od čega bi se kajala? Ja se možda kajem što sam možda u životu imala 10.000 muškaraca, se kajem što ih nisam imala 20.000. Razumete li? Zato što sam bila glupa pa nisam racionalno trošila svoje vreme, mislim. I tako dalje. Da li je to ninfomanija? Ne, to je samo veliki biznis, moja uspešnost, razumete li? Jer da vam kažem nešto, biti prostitutka, ja sam rekla, to znači, mora da ti to nešto, tu postoji neka sila, tu postoji neki fluid u tebe, verite mi. Nije lako čovjeku da izvadi četvrtinu ili polovinu plate, da ti plati jedan orgazam koji će doživjeti nakon za 5 minuta sa tobom. Razumete li? Ja ne mogu da se smatram sebe odvratnom ako zaradim taj novac za 5 minuta. Razumete li? Znači, ja sam u jednoj velikoj krizi u kojoj se nalazi naša zemlja. To je nemoralno. Razumete li? A nisam nemoralna ja. Razumete li? Znači, ja, to je za mene uspeh. Ako ja čovjeku za 5 minuta uzmem četvrtinu ili pola plate. To je meni, za mene, u mojim očima, ja to shvatam kao uspehom. Što se tiče sticanja materijalnih dobara, u svakom slučaju je uspeh. Za tako kratko vreme uzeti takav novac. Jeste. Verite mi, ja sam jedna od retkih kurvi, to zna i moja Sanela, koja sam uspela da kapital na neki način i obrnem i da steknem nešto i tako dalje. Da li ćeš prestati da se baviš ikad ovim? Pa neću, borit ću se da što duže opstanem na ulici. Znate, meni se tako to kurvanje osladilo, mislim da nemam nameru, bar još 10 godina, mislim ovako, a onda ću da se krpim raznim implantantima, mislim, na plastičnim operacijama. Pa molim vas, sad zatvorim u 4 zida, a ovako lepa deca gmižu ulicom. Molim vas, kod mene bar jedna padne gratis na veče, mislim, kad naletim ovako nove piliće, mislim. Nešto je, pričaš? Pa dajte da aplauz, ja vas podržavam.
Bože, ako nemate novac, makar upotrebite energiju. Ti sa takvim uživanjem pričaš o tvojoj prostituciji? Da. Da ja ne mogu da verujem to radiš zbog para. Pa šta vi mislite da ja odem kući pa plaćam što sam prostitutka? Pa baš zbog toga te kažeš radiš zbog para. Ali ti fantastično uživaš, ti strašno uživaš u tome što si kurva. Kako da ne? Pa ne bih radila taj posao. Pa a čekajte, da vam kažem nešto, pa vi za 280 dinara koje ste primili još iz septembra... Pa, kako vi preživljavate? Vidim, imate zlatno prstenje, ono da se vi možda i vi ne bavite nekim sumnjivim poslovima. Ne. Ne, to su dobila za venčanje. Znate šta, ovdje je čovjek pošten samo onoliko koliko sakrije, znate, ovaj. Pa za nije prostitucija i ovo kad ćerka se udaje, a mama viče, nemoj sine, molim te Peru, nego uzni Miku, zato što je Mika jedinac, a tata mu ima dva traktora, ima jedan kombajn i imamo, razumete li? I to je prostitucija. Šta je nemoralno? Nemoralno je kad ona u beloj venčanici izađe u crkvi i tako milo se gleda, onda viču da, popovi tako... Udaraju svetom vodicom, stavljaju burme, kumovi se grle i ljubi, tako dalje. Posle 5-6 godina dvoje dece otišla u zvečku, ovaj, oni su se rastali, tako dalje. I to je još veće nemoralno nego ja. Ali nisam ničiji život upropastila, razumete li? Ja sve što radim, radim sebi. Razumete li? Zašto bih ja, na primjer, imala 15 mušterija ako ne mogu da ih podnesem? 2-3 mušterije, odlazim kući, odmaram se, znate, ovaj. Ja sam vrlo komercijalna. Razumete li? Evo, deci se, na primjer, ovaj... Primjer, malo se, ja sam sa matematikom prilično loša, ovaj peta mušterija, ja mu pušim levo desno i onda kažem, Bože, prva štaka 40 dinara, druga 80, pa Bože, šta ću da kupim sutra? I on sluši, ja kaže, drugarice, prestanite, ja sam već završio. O, izvinite, molim vas. Razumete li? Ja uopšte nemam savesti kad je u pitanju mušterija, razumete li? Ja uopšte ne uživam. Pa sam mislio da se ja sa svakom mušterijom uzbe... Razumete li? Pa meni bi srce, ja ne bi imala, meni bi se srce eksplodiralo, raspalo bi mi se srce, razumete li? Uopšte nemam seksualno uzbuđenje. Nemam uopšte. Pa ne daj Bože kada bi ga imala. Razumete li? Jedno imati seks za novac, a jedno imati iz ljubavi. Interesantno, ovako sam peruzila, nikad nisam voljela grupni seks. Nisam voljela nikad grupni seks. Ni zašto? Zašto to nemoralno? Ne, zato što ne mogu da se opustim. E, volim da ovako udem bezobrazno crkućem i tako dalje. Znaš, inače kamo bi mu lupetala neke stvari, ovaj, onda bi se oni šokirano gledali jedan u drugog, znate, ovaj. Pa bi postalo opasnost da mi se partneri ovako, ne daj Bože, smuvaju. To mi se desilo, znaš šta mi se desilo? Malo ćemo biti vulgarno, znate, ova emisija narod očekuje da budemo žešće i tako dalje. Odem od jajca Nela sa mušterijama i ja kažem, ja Bože Saki, koliki ovaj moj ima? Ona kaže i moj, znaš. I sad se onda svađamo čitavi pola minuta, a ja viče moj već ima, ona viče ne, nego moj. Kaže, molim vas, priđite bliže da se izmeri. Tako oni se približi jedan drugome, ovako je malo te ne udara jedan drugome u pupak. I vidim, počeš oni čudno da se gledaju levo desno, spanđa se jajca Nela. Uvati smo nokat. Ali, Boga mi, neke pola sata... No, neću da rizikam. Jedan, ali vredan. Bolje vrabac u ruci nego golub na grani. Jer čime ni kaže muškarac, sad mi u grupnjavko, levo, desno, vidim ja koliko je sat. Pozdravlja vas Joe iz Zrenjanina. To ime obećava, mislim, taj nadimak obećava. Obećava nešto. Bože, mi volimo kriminalne nadimke. Toma pio. I pita... Ja s punim pravom mogu reći da sam dragulj kriminala, znate, jer prostitucija i travestiti su kruna u kriminalu, znate. Ljudi ubijaju, pucaju, kradu, otimaju, prave razbojništva, a čemu služe kurve? Pa naravno, zna se. Da se tuže suzeli daju nam. Da. Kada sestro, jesi radila, kada srce, evo je dva sata se smrzava, nijednu šljaku nisam uzela, puna sam ko brod, znaš. Ovo, kaže, evo ti sad cepim 20 maraka za taliju, kažem, hvala srce. Ovako, privezak koji nosiš, da li ima neko posebno značenje, pita Joe. Po mi je rekvizita, u stvari, iz filma Marbles, znači mermena zadnjica, a pošto sam igrala u numeri ogledalce, imala je svoju funkciju. Osvojile ste naše simpatije, Zoe i Rajko. Merlin i Sanela, imate piće, 337-288. Bože, vidjet ćemo se u ulici Gavrila Principa. Evo, izvolite, imate telefon ovdje. Hvala. Pozdrav gošćama, divne su i iskrene, da li bi volele... Te kakve smo u krevetu? Čekajte. Divne su i iskrene, da li bi volele da je puno takvih ljubi? Bože iz Palanke. Da je puno takvih ljudi? Pa ne, da vam kažem... Evo sad ću me reći, da vam kažem nešto, ja ne želim da ovdje u ovoj emisiji kažem budite, molim vas, svi muškarci kao što smo mi. Da vam kažem nešto, ja sam duboko svjesna osoba, ja prvenstvo dajem heteroseksualnom odnosu. Znači da muškarac ima pravo da voli ženu i da žena voli muškarca. Razumete li? Shvatate li? A ovo što sam ja, to je znači moj lični izbor. Znači ja uživam u tome.
Shvatite li, meni je jako lepo i dirljivo je kad posmatram dva zaljubljena bića, muškarca i ženu. Zato živela ljubav između muškarca i žene. Merlin je simpatičan. Emisija Godine, proglašena od strane Margita iz Novog Sada, divne su i iskrene. Hvala. Merlin, da li je penis nekada bio u erekciji? Gledalac iz Bačke Palanke. Svaki put. Da vam kaže nešto, i uopšte nemam kompleksa da ga krijem od muškaraca. Razumete li? Evo, pošto da vam kaže nešto po muškarci, uopšte, mislim, nemaju strah od drugog penisa. Razumete li? Da, na primjer, evo idu 10 mladića ulicom i nekom se ide u WC mala nužda i onda od tih 10, mislim, jedan ode, a onda krenu još njih 8, znate, ovaj. Naglo im se. Ovaj. Razumete li? Ali tu se muškarca... kosi, tu se kosi, onda tvoja priča kaže da uopšte ne uživaš u seksu. Kako ne uživam u seksu? Vidite, molim vas, pa ne svršavam na oči. Malo pre si rekla da... molim vas, kada... nisam rekla ja, molim vas. Vi očito patite od ovaj, amnezije, ovaj, to je rekla moja koleginica. Ne. Pazi ovako, malo pre si rekla kad radiš na ulici, radiš ne, da je novac... Jedno je novac, izvinite, molim vas. Jedno je novac. Aha, znači, na ulici kao da. Prostitutka i uopšte nemam pravi intimni odnos, to da vam bude nemaš jasno. Nemaš reakciju kao prostitutka na ulici? Ne, uopšte se ne uzbudim. Da nemoj vam kažem da nešto. Odeš. Postoje dve vrste seksa, malo odeću tamo što me briga. Nećemo, molim vas. Ostaćemo bez kisele vode. Evo vidite ovako, imate dve vrste seksa, ovako. Pušenje i jebanje. Pušenje ne mogu da... Molila sam te da pažiš na reči. Eskiviram, molim vas, pa znate šta, ne, narod se uopšte nije naljutio zbog ove reči, ja znam da su mnogi ovlažili zbog ovoga. Ovo, i da je mnogima pošla voda na usta. Ovaj, jel deco, ali interesantno govori? E, da vam kaže nešto, znači, felacija, ajde da budemo ovako malo kulturnija. Ovaj, izvinite, ovaj, da recitujem himnu Svetom Savi. Ovaj, to ne mogu da eskiviram, znate, tu radimo u originalu sa gumicom, a kad je u pitanju ona druga stvar, znači pravi intimni odnos, mi to radimo, stavimo dve gumice, on kaže, izvini sestro, molim vas, zašto stavljate dve gumice? Pa kaže, ma ne daj Bože, da prsne jedna, pa ću zatrudneti, znate, ovaj. I onda on, pošto to radi od pozadnje, on je meni iza leđa, ja to stavljam u šaku i on to radi u šaku. Znači, ja nemam pravog intimnog odnosa. Razumete li? To je to. Znači, dajem onome kom mi se sviđa. Da li postoji, Sanela, postojali gledaoci, publika, koliko sam pričala pre emisije, ne mogu da razgraniče pojam transvestite i homoseksualca. Razlike su drastične. Prvo, način života. Drastične su razlike, jer svaki transvestit muškarca voli da živi kao žena. A homoseksualac voli da živi muškarca kao muškarac. To je jedna od razlika. Oni su aktivni i pasivni? Univerzalni, uglavnom. Vi ste isključivo pasivni, ali tako? Za sebe, kažem, isključivo sam pasivna. Da, također. Da li ste nekada poželjela da budete aktivni? Da li bi to bio prelaz ka homoseksualizmu? Ja, da vam kažem nešto, mi smo toliko, mislim, preokupirani ovim poslom da nemamo vremena mnogo da razmišljamo. Razumete li? Ja ne mogu da budem kreativna kao vi. Znate šta, vi ste za mene gladolog što se tiče financija, znate, pa vi morate da budete kreativni, a ja ne moram. Svako priglupa, mislim, što se tiče ostalih snalaženja, znate. Imam jednu tu liniju i pratim je. To je linija ulica Gavrila Principa. Pa što hvali ulici? Pa mi svi volimo da smo više na ulici nego kod kuće. Samo što jedino ne voli što se zove Gavrila Principa. Zašto? Ah, pa to sam jedan rekla jednom prilikom. Znate šta, da on kaže nešto. Ja sam nešto i razgovarala sa komšijem. Ja kažem, znate šta, komšija da se pita nešto Merlin. Pa onako počnem da mentolišem, da tulim i tako dalje. Kažem, da li biste volili da se ova ulica ovaj, zove Merlin? Kaže, kako da ne? Pa ja kažem, pa i trebalo bi da se zove Merlin. Pa ja sam više učinila za Srbe, oni su samo sve sršavali, znate. A Gavrilo Princip je izazvao svetski rat, znate, kao zamislite koliko razaranja, koliko je bilo ubijenih i osakaćenih ljudi, razumete li? Zato apelujem na gradske oce da promene i pravu istorijsku ličnost. Da li postoji idealan tip muškarca za tebe? Idealan ne postoji. A kakav bi bio, ako bi mogli da ga napravimo od par komada? Zlatna sredina. Ako te sredina zadovolji, utoliko bolje. Što veća sredina, mislim sredina, bolji muškarac. Ne bih mogla da ga sklopim ni iz 10. A imaš toliko iskustva sa muškarcima, ne možeš sklopiš uopšte idealan tip? U svojoj mašti ne možeš? Po mašti možda i mogu, ali... Kakav je bio? Kakav je bio? Da li možeš da kažeš kakav je bio? Treba sad da razmišljam o tome jako puno. Ajde u santimetrima, 190 visok,
sredina 25 pa naviše, ovaj obim ramena 120. Broj, mislim, cipele 45. Da li ti muškarci moraju da budu muškarčine ili bi vam smetalo ako budu feminizirani? Naravno, mora da bude muško. Znači mi lezbijke muško. Neću da budem ovaj u... Ima li homoseksualaca u Gavrilo Princip? Pa dolaze, znate, ovaj, vatuju u zazobice dole, znate, ovaj, jer su priču i zakani ovako od noćnog života, levo, desno, ne mogu, čak si oblačili haljine pa im to nestoji, imaju krive noge ili... A zadnja prepreka smo i mi, jer mi ne dozvoljamo da se tržište naše širi, znate, bar ne u toj ulici. Nema, znači... Mislim, ja džabe rekla da držim 200 metra ulice. Klasične muške prostitucije tamo nema? Ne. Ima li maloletne? Za sada ne znam da ima maloletnik. Melina? Pa s obzirom na, mislim, kako se osjećam, to sam ja malo. A pa ne pričam o osjećanjima, nego ja se osjećam kod imam 13 godina. Dajte pitanja, molim vas. Ovaj. Nije pitanje, nego piše da ne udaraš rukom u stolicu zato što stalno lupaš mikrofon. To mi je ostavljeno. Znači, tako da... Ovaj, ajde, samo... budi malo provokativnije, mi navikli smo mi ovako dinamičnije razgovore. Pa zar ovo nije dovoljno provokativno? Ne. A misliš da je tvoja pojava samim tim što sediš ovde uže u studiju NS Plus? Ne, nije moja pojava. Samim tim što si tako obučena i samim tim što si muškarac... Ja nisam provokativna, ja sam samo prijatno izgledam. Mislim, samim tim što si muškarac i što imaš minić, ne misliš da je to provokativno? Nije to provokativno. Da vam kažem nešto, ako vi imate pantalone, ja sam travestita jer nosim suknju, a šta ste vi ako nosite pantalone? Šta ste vi onda? Bitna razlika je u tome što tvoja garderoba je vrlo usko povezana sa tvojim seksualnim životom. Moja garderoba, koja liči na mušku garderobu, ja to priznajem, pa nije povezana sa mojim seksualnim životom. A, molim se, ja kako znam, mnoge devojke mi pričaju da više vole analni odnos nego onaj pravi. To je priča. Da, pa onda, znate šta, ovaj, pa onda odlaze sa dečkom u kafić, pa onda popiju Coca-Colu, pa nemojte, molim vas, pa i one nešto zarade. Coca-Cola, tako? Sandvič i Coca-Cola. Pa sandvič i Coca-Cola. Ili odu u bioskop. 3 dinara, mislim. Doma omladina, tako baš? To je sad hit. Molim vas, nemojte reći da vi ništa ne zaradite. Ste me razumeli? Postoji jedna stvar koja, to se vama čini normalnim. Vi se očito mene plašite. Vama jeste, ne, zašto? Zašto to misliš? Ne, malo nezgodno, dogovorili smo se da budemo pitanja. Na ti. Brže. Dogovorili smo se da budemo na ti, govoriš brže, mi. Da, iznenadite me, budite malo ovako. Samo da kažem, postoji jedna stvar, to što ti živiš, taj tvoj život, tebi je normalno. Da. Ja, ne samo što je bio uživam. Ne kažem to kao ništa loše. To što kažem da ste kao ličnosti provokativne, da. To je zbog toga što se iskače iz neke mase. Pa to je čar jedne prostitutke, verujte mi. Čak što više mislim da sam... Ja sam duboko svesna šta narod voli, zato se tako i ponaša. Čak što više mislim da sam manje provokativna od jedne estradne zvezde. Zašto? Pa zato. Pa zar nije nemrlo ne zna da peva tamo vrtska i histeriše mi se? Pristojnije, na primjer, ponašam nego on. Zanimljivo. Kako očekuju da im neko veruje kada celog života lažu sebe? Mirjana iz pivnice. Na osnovu čega je zaključila da mi lažemo sebe? Ako može, neka se javi i neka razjasni to. Da li misle da su ljudi oko njih iz interesa ili sažaljenja? Koji ljudi? Prijatelji. Iz ljubavi, zato što to vole. Pa da vam kažem nešto, ja mogu da ti dam i sa željenja novac, ali da ti dam da me poševiš, ne bi mogla. Kako reaguje muškarac kada otkrije pol? Također Mirjana iz pivnice. To smo već. Gde uložu svoj novac? Brana, Saša i Dane iz Sombora. Nakit, umetničke slike. Iz Subotice. Imate garderoba. Garderoba, šminka. Pomažemo roditelje. Ja sad, na primjer, otvoram frizerski salon. Mlade, adicolente. Kako? Adicolente. Ili šiparće. Puna podrška, Slobodan, i pita da li može da stupi u kontakt sa gošćama. U Gavrila Principa, na radno mesto. To je kod autobuske stanice? Jeste. Kod autobuske stanice. Nekako mi je vulgarnije železnička stanica. Kod ekonomskog fakulteta. Kod Picinog parka. Picinog parka. Jeste. To svi znaju, tako. Da li je prostitucija u Beogradu stacionirana samo u toj ulici ili nekada je postala balkanskoj? Svud se šere po Beogradu. Verite mi, odem na Zvezduru, pitaju me pošto. Odem na Dedinje, pitaju me pošto. Znači, svud se može baviti prostitucija.
imate ovako ravnice, znate, ovaj, nekako su vam nekako, da vam kažem nešto, imate ove široke ulice, kaže, Bože, sam nema, zamislim, molim te da me ujuri milicija, moram da bežim preko ulice. Dok pređem ulicu, dobijem upalo mišića. Je li vas hapsila milicija? U početku, ono, pa, da, više se zezom, znate, ovaj. Sada nas obožavaju, lepo živimo. Da li kršite zakon time što radite to? Ne. Za nas ne postoji član. Za transvestite uopšte ne postoji? Ne. Za mušku prostituciju uopšte ne postoji član. Za prostitutke? Žensku prostituciju postoji? Pa neće da se Skupština Srbije zbog nas bakće i da menja zakon zato što se dva mušta... Pa šta više podržavaju na serije, evo, počeli su da se otvaraju klubovi. Klubovi kakvi? Pa gde se skupljaju transvestiti, homoseksualci, lezbijke. To postoji u Beogradu? Postoji, da. Funkcioniše? Funkcioniše. Pri Mašinskom fakultetu kod Vukovog spomenika. Čuvene podzemne železnice. Pupka Beograda. Koliko odlazite u taj klub, pretpostavljam? Pa odlazim, da. Koliko ima transvestita u Beogradu koji dolaze u taj klub? U Beogradu ih ima mnogo. Možeš nekom brojkom da... Možda sam pored desetine njih prošla da nisam primetila da su transvestite. Jer toliko dobro izgledaju. Da li je potrebna ta vaša organizacija? Naravno da, zašto ne? Da li bi želela da imaš radni staž? Da radiš u javnoj kući koja je legalizovana i da imaš radni staž? Naravno, pre bih voljela to nego na ulici. Pa ja imam neko suprotno mišljenje o tome, znate šta je, s obzirom na količinu novca koju zarađamo, tu bi nas odrla država. Ja preporučujem, imate razne mućke, rupe u zakonu, zašto ti se nela se ne prijaviš na maminu i manji imaju njive, ovo ono pa kao radiš i manje i onda uplaćuješ staž. Neko prostitutka, kao radnica bi neko sekunka. Zašto ti ne odeš na njivu da radiš? Ja. Znači, jedna dama sa ovakvim rukama da kopa njivu. Ma fiktim, mislim onako, šator, mislim da kažemo šator, da nas ljudi razumeju. Zašto ne odeš na njivu da radiš? Zašto da radim? Zašto se žališ da ti je teško? Lakše mi da zavučem nekome ruku u šlic nego ovaj da... A rekla si da ti je teško? Da berem šljive. Rekla si da je teško? Da je teško baviti se prostitucijom? To je težak posao. Ja sam rekla da je teško. Pa jedna, znate, zato je teško, zato što mi svako večer i visimo dole, nešto moramo zbog hleba, znate, nego smo obzirni prema mušterijama, zamislite, to je čitava panika kad nas nema dva dana. Nas nema večera, sam ne vidi sutra plaču. Ko? Pa mušterije. Imate stalne mušterije? Naravno. Oženjeni ljudi. Razno. Ja ovi sa štakama su mi dolazili. Došao mi jedan ovaj, nema oba dve noge. Ja pitao sestra pošto, kaže, nema da me blamiraš, beži od mene, znaš kaže. A on kaže, molim te, ću da crknem za tobom, znaš. A verujte mi, bar da ima bar do pola butine, nego uopšte noge nema. Kažem, dobro, kažem, nema problema, tri puta, kažem, 50 dinara, primjer, razvijeti. Dam 50 dinara normalni seksi i 100 dinara za poniženje. Pa, a on, da vam kažem nešto, ovaj, još ona kolica, pa da ima onaj elektromotor, pa da ih... Nego sam morala i da guram. Ko medicinska sestra. Da šta će kad sam krumana i labilna? I znaš gde sam ga odgurala, Sakice? Odgurala sam ga tamo, ona ima salon Šimčić, pa on jadnik ima one pravi... Ne, o, izvinite, molim, gospodin Šimčić, izvinjavam se, ovaj... sam rekla tu reč, ne ponovilo se više. Ovaj, on čovjek drži građu tu, znate, pravi lajsne vrati i tako dalje. Znaš, tako da sam ga tu negde uspela da ga uvučem. I završila sam posao. Kakvih još profila ljudi dolazi? Pa bio mi je jedan deda, ovaj... Pa imao je do 80 godina, išao je sa jednim štapom, ali interesantno, morala sam, nisam mogla da mu radim tucanje zato, nego pušenje, znate, pa onda desnom rukom držim, pa mislim centriram, znate, ovaj, da mi ne razmaže karmin, ovaj, a levom ga držim da se ne preturi, znate, ovaj. Pa onda ovako, sa 20% svoje, mislim, sposobnosti radim da ne bi dobio čovjek srčku, znate, ovaj. Da li vam se ispovedaju mušterije? Jo, kako da ne, kako si im žene odvratne, kako molim bi te, gurnuli pod kamion. Molim te, pusti se na nešto da kažeš. Pa ja ne mogu da dođem do reči. Pa ja vidim da ne možeš da dođeš do reči. Pa ja bar imam što da kažem. Pa imam i jali me uvek ovaj. Mnogo se agresivnije nego sa Nela. Pa znate kako se kaže kod nas u narodu, onaj ko puno priča, malo reče. Ja pokušavam da ti emisiju dovedem do savršenstva, ali ti se uopšte... A ja se branim direktora da kazni ovu neradnicu i neobjektivnu osobu. Ne, nikako. Evo, sa Nela je stupila... Evo, rešila sam minut. Ja sam ti u odbrani, ne može ti ništa. Nemam sad. Da li razmišljaju o budućnosti i šta će biti kad ostare? Puno je izbjeglica. Pa bit ću što sam i sada. U Beogradu je hronično... Biću baba koji je svaka druga baba. Ne mogu drugačije nego ko svaka druga baba, jel? Nije tačno, može živjeti bolje kako Desa radi, ima 80 godina žena. Zapisali još za vreme kralja Aleksandra.
Bože. Sam mislite ovako, evo otkriću vam tajnu mog, ja ovako starija dama, kupim dve garsonjere, pa onda ideš nekom studentu iz unutrašnjosti. Razumete li? Dobro. Svataš li? Dobro. I? Snađeš se. Šta ljudi sprade u Beogradu za stan, Bože. Koliko su ti stanovi skupi? Katarina iz Subotice, puno podrške za vašu iskrenost. Sanela, zašto deluješ tužno? Tužno, naprotiv, ja sam jako vesela. Meni je priroda tako. Uopšte nisam tužna. A rekla sam, sretna sam, zaljubljena. Materijalno sam dobro obezbeđena i situirana. Ne vidim razlog za to da sam tužna. Možda mi faca tako deluje. Uopšte nisam tužna. Da li ćeš biti srećnija kad se operišeš? Naravno. Mislim, manimo se više tog kastriranja, molim vas. Gde? Zašto kastriranje? Pa šta nego kastriranje? To je za mene nanošenje teških telesnih povreda sa crnim posljedicama. Zašto kastriranje ako ona ima toliko ženskih hormona u sebi? Da se protivite, ja vam samo kažem šta kaže medicina. Operisati, to se zove kastracija, kad se nekome oseče ona stvar, a to znači nanošenje teških telesnih povreda sa trajnim posljedicama. Ja znam mnoge koje su se operisale, uopšte ne mogu da je upotrebe. Posljedice su jedine što neću moći da imam decu. To su jedine posljedice, da imat ću normalne seksualne odnose i sve ostalo. Ti ne gledaš na to kao na kastraciju? Ne. Samo ispravljeni greške prirode. Ja sam rekla, onog momenta kad vidim ono ispred sebe, šta bude trebalo, pa istog momenta nek umrem, neće mi biti žal. Toliko to želiš? Jer stvarno želim to više nego išta. Ti, Merlin, ne želiš izgled. Bože mi sače. I ovako sam zadovoljna. Gde održavaju svoj izgled? Marijana iz Novog Sada. Kod kuće. Spavajući. Gde održavam izgled? Pa kod kuće. Znači, svaki se održavanje, kako si održala liniju i tako dalje. Znači, pa namaš na liniju da zahvalim samo mnogobrenom seksu. Pa kod kuće i seksu, upražnjaš. Sa kojim bi poznatim muškarcem najradije legla u krevet? E, vidiš sad daješ prednost sa Neli. Stano upadaš u reč. Pa da, da bi stekla prednost, stano upadaš u reč i sad kao, ajde. Ali ja ću dati prednost starijoj od gospođe. Imate prednost kao starija dama. Toliko ih mnogo ima da ne mogu da se odlučim. Evo ovako da krenemo sa stranog terena. Mel Gibson. Jean-Claude Van Damme. Domaći teren. Moment. Sačekat ćemo. Da se odluči. Milane, nemoj da budeš ljubom. Neće da komentariš. Sanela? Zoran Šijan. Da li ste ikada bila u Rimu i videla kako izgledaju pravi transvestiti? Mića. Bila sam u čitavoj Italiji i sve transvestite su po čitavom telu izvršile operaciju. Znači, punjeni su kukovi silikonom, grudi, jagodice. Mi smo prirodne. Jedino je šminka na nama. Kao i na svakoj ženi. Telo je naše, znači, nigde silikona nema. Merlin, si ti putovala? Bila u Rimu? Nisam. Putovala sam. Bila sam u Budimpešti, bila sam u Bonu, Beču. S obzirom da čovjek kaže... A mogu da kažem samo još na to? Izvolite. Je bila pariska televizija posle filma Marvelous. I čovjek mi je rekao, za svojih 48 godina, on imao 48 godina, taj novinar, i kaže, u Francuskoj, u Parizu, su najlepše transvestite. Kaže, ja sam ih za svoje godine vidio masu, ali kao ti, ja nisam vidio nijedno. To je za mene bio kompliment i hvala. Šta mislite o Nenadu Rackoviću, Uroša iz Odžaka? Bez komentara. Nenad Racković, za gledalca koji ne znaju, to je glumac koji je igrao samo u filmu Mermerna zadnjica. Prevrćeš očima strašno. No comment. Zašto pričamo tako svemu otvorno, pričamo iskreno, došli smo do imena koji je glumio sa vama. Evo sad ću da vam govorim za tog Nenada Rackovića. Jedna osoba koja je non-stop pod dejstvom narkotika i alkohola, može da kaže nešto ogromno za jednu travestitu, a isti taj Nenad Racković je jednoj od travestita polizoanus, hoću reći meni. Juh, bolje da je bilo bez komentara. Sama si kriva, sama si kriva. Tela si odgovor, adekvatan odgovor na to. Ne, ili imaš neko pitanje? Nemam više pitanja. Ajde, narode, navalite već jednom. Skupite se pitanje 25493. Ako ne pitaju ova deca. 021. Ovo je ovdje. Ili ima neko pitanje?
Brzo. Ha? Ili ima neko? Je li to osnovna škola, srednja škola? Šta je to? Izvinite, molim vas. Ko je? Srednja škola. Je li ima neko pitanje? Nismo tonski rešeni ovako, ali prepričat ćemo da se čuje, da čuje gledalci. Da li ima neko pitanje? Je li može ova strana starija? Dobro, iskoristit ćemo ovu pauzu. Dok dođu pitanja, inače bih pozdravila puno Neziru, znači Miru, Likanu, Šeherzadu, Gretu, ovaj... Hajde pozdraviti neku. Pa sve ih pozdravim, rekla sam, svi koji me znaju i koje znam pozdravim. Miško, ovaj, Kafić, M.M. Grim, M.M. Maskirani muškarci. Jako... Sve klinci iz Gavrila Principa. Mene jako zanima... Sve komši iz Gavrila Principa. Užasno si stalno upadaš. Mene jako zanima jedna stvar, pošto... Znate šta, ako ja vas tolerišem, to ne tolerišem. Znate kako je nekulturno, ne tolerišem. Moraš priznati da sam ja zvezda ove večeri. Apsolutno. Zanima me jedna stvar, pošto je tvoj odnos prema operaciji, Marilyn kaže kastraciji, jako razlikuje. Samim tim i tvoje emocije u tom pravcu se razlikuju. Da li zamišljaš nekada, kada ostaneš sama, kada skineš šminku i kada legneš u svoj krevet, da li je Milan tu ili nije, da li zamišljaš dan svog venčanja? Pa ja sam imala tu sreću, ja kažem, ako nikada ne budem uspela da se venčam, bar sam na filmu bila u venčanici. Da li bi želela znači da budeš... Znači da sam delimično taj svoj san ispunila. Da li bi želela da bučeš venčanicu, staviš burmu? Naravno. Promeniš prezime? Naravno. Hoće to biti potpis za prestanak bavljanja prostitucijom, jedan manje transvestit? Istog momenta kada bude operacija izvršena, to će biti kraj. To je rekla, to je rekla. Da ćeš ga upoznati, mislim, koga? Budeći supruga, kad budeš tog dana. Pa s obzirom da imam smisla i talenta za šminku, kreiranje, režiranje, ima toga dosta. Vi ste dobre prijateljice, sa Nela ima jako lepo odnos, jako lepe emocije, iskreno izviru od nje kada priča o venčanju. Ti si, moram primetiti, prilično ironična prema tome. Pa toga nema ništa, ponovo. Voli mnogo da mašta. Da što tako radiš, da li je to razočarenje? Da se razočaram zato što sam Nela... Ne, da li je to generalno tvoje razočarenje? Ne, ja sam u suštini ovakav kao ličnost. To su lepe stvari. Mene strašnije vole što sam ovakav, ali uvijek mala kao žalostna sova, znate, ovaj, skeptična i tako dalje. Pa meni je jasna moja sudbina, znate, pa meni je jasna isto i njihova sudbina, znate. Ali... Ne može nikako da ti bude jasna sudbina, jer sam rekla da u sudbinu ne veruješ. Kako može da kažeš? Ne. Da ti je jasna moja sudbina. Ne, ostavi se ti religije i sudbine, molim vas. A kako sad, pa sad? Sanela, nema toga ništa, o tom potom, vi ste mlađa osoba i od mene i od nje, znate, ovaj, pa ćete saznati šta je Sanela uradila, mislim, znate. Ja sam starija od Sanela. Koliko imate godina? 25. 22. To znaš. 38. Ja mislim da vreme polako ističe i da jako mi je brzo prošlo ovo časkanje ja, sa vama. Ja. Verujem da će se dići velika prašina. Oko ovog. Pa prašina se digla već pre emisije. Verujem da će posle ove emisije biti... Mi smo uličarke, to nama ne smeta. Ja ću morati ponovo da promenim imidž. Jer sam posle crnih bisara morala da postanem plava, da ću izgleda postati ljubičasta zelena, ne znam već. Jer nisam mogla da živim od obožavaca. Ali da ne ličeš na estradnu zvezdu? Molim? Da ne ličeš na estradnu zvezdu. Da ne ličim? Da. Kada sam bila crna, svi su mi govorili da ličim na Miru Škorić. Čak i ceo Herceg Novi Broj o tome, kada sam bila na letovanju. To je bilo 94. godina, pa zbog tog njenog letovanja, što je radila po Herceg Novom, nismo smele da odemo na festival u Herceg Novom. Ovo predstavljam i sve ću biti iskrena prema vama. Kada sam pričala sa kolegama, kada sam pričala sa prijateljima, kako ću pozvati u emisiju, i kada sam imala veliku tremu kada te nisam našla na poslu, pošto sam žela da me budete gosti, mnogi ljudi su mi rekli šta će ti to? Šta će ti dalje sa svojom karijerom? Zašto ti kao takav i takav novinar da pozoveš dve kurve, dve bolesne osobe, dve uličarke, da pozoveš... Znate šta, ako sam ja bolesna, a kurac mi, izvinite, leko, onda meni to ništa ne smeta. Tiše, samo neka završi pa ću ja da... Ne me iznervirao. Rekli su mi šta će mi to. Ovako da... Ja sam to ipak uradila. Ja sam vas pozvala i jako mi je drago što ste došli da budete kod mene gosti i drago mi je što ste ovako iskreno pričali pred velikim auditorijom. Samo ovako da ti kažem. Samo dopusti mi da završim. Bez obzira na to što vam taksimetar bi sad radio u Gavrila Principa, petak je uveče, pretpostavljam da bi bila velika gužba. Ono, zašto je sve ovo dobro? Mi smo humane.
koliki smo honorare izgubile. Apropo toga, htjela da pitam vaš odnos druženja sa poznatim ljudima. Da li poznati ljudi pristaju da budu viđeni sa vama i da se druže? Ja se družim sa masu estradnih zvezda i obožavaju da budu u mom prisustvu. Evo, ovom prilikom ću pozdraviti Suzanu Perović, Miru Škorić, Svetlanu Ražnatović. Puno vas volim. Vere. Bez komentara. A svaki put kad se pomene nešto delikatno, ti... Nije to delikatno, da smo... mene vam kažem za to da smo bolesni. Prvo, ja se osjećam kao zvezda, to je pod jedan. Pod dva, mene, ja što ne smatram njih zvezdama, to su obični ljudi. Da smo bolesne osobe, ne bi ih dobile dozvolu da radimo transvestiti, naravno, ne bi dobile dozvolu da rade kao pravnici. Pod broj dva, razlikujemo se jedino u načinu opštenja. U svemu ostalo smo isti. Nama se svi smeju, a mi pune para. Da kao osoba koja rekla da smo mi bolesti. Ja sam onoliko nemoralnija ukoliko me pošten svet puni parama. I ta osoba koja je rekla da smo mi bolesni, je time htjela sebe da prikrije. U stvari je ta osoba ista. Moramo polako da privodimo kraju, Mašana, sa svih strana. Ne slažem se sa tobom, nije sve u lovi, ima nešto ne, šta, ali prostitutku, ne, nije tačno, molim vas. Prostitutku stvara pošten svet. Svatate, sa mnom ne spavaju makroj i plaće mi. Sa mnom ne spavaju žene i plaće mi. Nego spavaju očevi, ujaci, stričevi, apsolutno, dede. Apsolutno. Znači, iz poštenih porodica, apsolutno, ali govoriš isključivo o lovi. Sa Nela ima... Sve je u novcu. A zašto vi radite? Izvinite, molim vas. Molim vas, zašto vi radite? Novac je stao. Zašto vi radite? I to za bedne pare. Pa vi ste više strozali nego ja. Zašto mislite? Pa za 280 dinara mjesečno, molim vas. Ne, pa to nije, je ne, ne, nije 280 dinara mjesečno, ne, to je pogrešna informacija. To je prvi deo 280 dinara. A ja znam da su u ovoj zemlji primaju dva dela. Pa znači, nije teško da čujem ti, 560 dinara. Postoji, tu se prepliče ta priča, Da nije sve u lovi, ima nešto i ljubav. Ja beskreno volim ovaj posao koji radim. A vi u svom poslu ne uživate. Vi samo uzimate pare. A Sanela ima neku dublju emociju. Ona zna da voli. Šta da voli? Zna da voli, želi ja da se uda. Šta ja da voli? Ja sam biće kao i svako drugo, to dokazuje da nisam bolesna. A toj osobi koja je rekla da smo mi bolesni, ja mislim da je on. Ja Bože, vjerovatno kako bi se homoseksualac, pa je hteo da se prikrije tim. Sudeći po svim ovim pismima, po ovim pitanjima koje smo dobili, sudeći po koliko bi bilo aplauza? 8:1. Molim vas, 9. A na 3-4 izluđene nećemo da računati. Koje izluđivanje, molim vas, koje izluđivanje. Ja sam zla. Koje izluđivanje. Hvala vam lijepo što ste bili gosti u ovoj emisiji. Hvala vam što ste nas pozvali. Hvala vam što ste bili ovako iskrene i što ste najnormalnije pričali o svom poslu kao da je to posao svaki drugi koji zahtjeva čak i beneficirani radni staž, pošto vi ni u jednom trenutku ne zabušavate. Merlin, želim da budeš dugo lepa i dugo zgodna. I da ako želiš da se baviš ovim poslom, da te nađemo Gavrilo Principa iza 10 godina, ako ti je to cilj. A tebi da se uspješno izvrši operacija, da se lepo udaš, da imaš lep brak sa Milanom ili nekim drugim momkom u kog se zaljubiš i da nastaviš da radiš u pravcu tih lepih emocija koje ipak nosiš u sebi kao žena. Bože, hvala kako si puno patetična. Hvala vam lepo. Hvala tebi. Dinara sa gumicom. Šta bih htio, jebanje ili pušenje? Jebanje. Jebanje. Da li imaš para da mi platiš? Imam 10 dinara. Mače, da ti kažem nešto. Za 10 dinara idi s onim klošarkama dola. Ja sam dama. Ja vredim 30 dinara. Da li hoćemo? 10 dinara. Ne, mogu, Mače. A vidi kakav sam je. Dobro, Mače, kao da ti kažem nešto, obično takvi ljudi iznenađu se. Evo. Ajde. Ajde se raspoložimo da radim. Evo, sam 10 dinara. Nothing you can do, just let me in.
and we both die under this heaven. Cause heaven is in your room, black and wild, black and nemoj da ti ljutiš na mene, stvarno ne mogu biti da ti dajem. Nijednu šljaku nisam radila, ti znaš da je to male. A svaki noć ti dajem po neku gumicu, nemoj da me nerviraš, čim sam došao se nerviraš.